groznih stvari sam se nagledala, ljudi i prevaranata raznoraznih koji nisam u životu, ali šta ako sve pustimo njima, dakle svako mesto, ajde vi prevaranti svi sve radite, a mi ćemo da se zgražavamo i da budemo moralni čistunci i da prepustimo zemlju našoj deci koja će tu živjeti, našim potomcima. Mislim da ipak treba u ovakvim, kakvim, takvim uslovima se boriti za mesto po mesto, makar to bilo ono banalno, na lokalnom nivou, ne znam, u opštini Voždovac, pa ne znam, u gradskoj skupštini, pa u Narodnoj skupštini i uz Božju pomoć, bez koje nema ničega, postoji to, ovo što si ti rekao, ali ipak u našoj istoriji je taj neki X faktor određivao često neke bezizlazne situacije i bilo bi, makar mi Srbi da ne verujemo u to, bilo bi nemoguće, nepametno, moramo da verujemo, dakle, u tu neku intervenciju u nekom trenutku da će se nešto okrenuti, da će pravi čovjek ili pravi ljudi biti na pravom mestu i ajde da u to verujemo i da radimo šta je do nas, jer mislim da bi, makar ljudima koji su malo smo pričali, jel, da li mi možemo da budemo neaktivni? Kad smo se aktivirali, teško da može čovjek da ode sad da peca, možda u nekom trenutku, ali onda šta si radio sve do sada, ide gura i do nekog kraja, a taj kraj je da daš sve od sebe. Kakav će ishod biti, to ne znamo, ali i borba je jedan način, jedan odgovor na životne izazove i ona je sama po sebi vreda. Nebitno je da li ćeš poginuti, da li ćeš preživeti, da li ćeš napraviti nešto, ona je sama po sebi, to je tvoj odgovor na ovu situaciju aktuelnu, na životne izazove koje su pred tobom, pred našom generacijom i tako dalje. Možemo se povući i praviti mrtvi i možemo se boriti. Svakako borba je sama po sebi jedan plus i ako će nas po tome pamtiti makar naša deca, dobro smo uradili.